done. You got a copy on me, Love Machine? Oh, 10-4 pig pen. For sure. By golly, it's clean clear to Taco Town. Yeah, we definitely got us a front door, good buddy. Mercy sakes alive, looks like we got us a convoy. O, ljudi moji, evo ga, upravo izašao sa carine i sa istovara. A evo sad je prošlo 5. Prošlo je 5, utovar je znači malo pre završio, carina je bila brzinski gotova. I šta da vam kažem, znači Belaj. Sad smo vamo Valjevo, znači idemo ka Beogradu. I onda ka Zrenjaninu. Boga mi je se dobra magla spustila. Baš dobra. Kamion nisam oprao i dobro je što ga nisam oprao. Viš kakvi su ovi putevi blatnjavi. Znači, ništa ne bi uradio da sam ga oprao. Ništa. A je sranje, majko mila. Ajmo mi zapaliti jedno, da se ne nerviramo toliko. Bože dragi. Tako da ljudi, pićemo sad za Zrenjanin. I onda ćemo sutra da gasiramo. Sada se malo izvučemo i da ga vidamo. Natovarili smo znači namještaj. A utovar je trajao, ne znam nija kad je počeo, nekoliko sati. Tako da i za istovar ne očekujem ništa bolje. O jebe, ovaj put je katastrofa. Pa ja ne znam. I pre 15 godina je bio ovakav. Jebe mu majku, pa ja ne mogu da shvatim da oni ne mogu da uspiju da ga naprave, mamu mu jebe. A, brate, mili, ovo je da popizdiš. Znači, planirao sam jedno, a ispalo je drugo. To nije dobro. Sad nisam mikrofon uključio, nisam imao bukvalno ni vremena, sam gledao da požurim. O je, bebni život. Samo daj, reko, da krenem što pre. Sad ćemo na autoput. Da se isčavrljamo
I onda ćemo da odjavimo ovaj video. Sad ne znam koliko će ovaj video biti dugačak. Ojebem ti život. Pa šta je ovo? Vidio, ko majko. Ništa ljudi, ajde uključim se ja malo kasnije, pa ću da uključim i mikrofon da me bolje i čujete. Kad ga već imamo pa da ga koristimo onda. Pa ljudi, evo ga. Oprema je priključena, mikrofon je priključen. Pa kako bude da bude, jebi ga. Ali uglavnom čućete me, jebi ga, ako treba nekad pojačajte, ali ja ću se uglavnom potruditi da to bude da valja. Ja ga sad evo voštim kao budala. Znači da stignem u Zrenjanin, i to ću sad kad stignem u Zrenjanin, budu prvo nasut gorivo, pa ću tek onda ići da parkiram. Da sutra ujutro kad budem krenuo, znači da upalim kamion i da bežim, da ne gubim vreme, jer ne znam šta će sutra biti na granici, ne znam da li će mi trebati arbajti, nemam pojma ništa. To je granica, to možda se desi da je pređeš, ne znam, za 2 sata, možda se desi da je prelaziš 20 sati, 24 sata. Tako da nećemo da rizikujemo, gledamo na sve moguće načine da ubrzamo turu, jebi ga. Koliko je do nas. Tu je sad ona izreka, žuriš da bi čekao i čekaš da bi žurio. Upravo se to sad dešava. Eto, od ponedeljka se zajebavamo da bi danas uspjeli da krenemo. Što se kaže da smo završili s tim poslom u Srbiji. Znači sad tek krećemo ka granici i da vozimo. Jebi ga, nije ovako stalno, ali dešava se. No dobro, šta je tu je? Samo da ga svoštimo, ne bi trebalo, do duše sad je 5:30. Ne bi trebalo da imamo gužve negdje. Možda tamo u Zemunu, ali opet sve zavisi. Sad je i mrak, pa je malo i glupavo ovako što pričam, a vi gledate u te bele linije što proleću, no neće ja dugo. Mada i sad ga već razlačim dobrano. Ljudi, ovo sad što vozimo, znači imamo vamo negdje od Valjeva do Istovara nekih, pa ne znam, oko, da ne pretjerujem, negdje oko 1750 km u jednom smeru. To je znači bez pretjerivanja. Možda ima još tu 20, 30, 50 km da se nabere. Evo ga, nešto i pade. To je da idemo preko Austrije, znači taj kilometraž. Što znači, ajde nazad neće biti baš toliko, opet vraćamo se tamo prema Zrenjaninu
istovar mi je vamo, ja mislim u Pazovi, ali opet bit će tu negdje ceo krug otprilike oko, šta ja znam, jedno 3.500, tako 3.500 kilometara, tako negdje otprilike. Holandija, jebi ga, gdje god da makneš daleko je u pičku maternu. Ej jebo vas vaše naplatne rampe. Otvaraj se, sezame. Zame se otvaraj. Znači kilometraža negdje, taj ceo krug će biti oko 3.500 km, tu negdje. Kad ćemo se vratiti, to je jako dobro pitanje, na koje je odgovor za samo onaj gore. A ja ne mogu ni da pretpostavim sad više da će biti najeba, bit će najeba. Znači, da ću da zaglavim, zaglavit ću. Aj sad vikend, ok. Samo ću nedelju da napravim pauzu 24-ku. To nije problem. Međutim, problem su te zabrane u toku sljedeće nedelje. Ako ja kojim slučajem uspem da u ponedjeljak istovarim, natovarim i da krenem da odvozam, onda to će biti druga priča. Pošto idem na Austriju, Austrija u sredu nema zabrane, Njemačka isto nema zabranu. Onda se nadam da ću doći do Mađarske, tamo negdje otprilike, ne znam, Nikelsdorf, tu negdje i stat. I to je ono to, čekat te zabrane, kad će, šta će. Sad ne znam tačno da li je do 22 sreda zabrana. Ja mislim da je sreda zabrana Mađarska do 22, onda od 22 do ponoći nema. Vidit ćemo, u stvari neću sad da nagađam, jer kažem vam, ne znam ništa, ne znam kako, šta će se dešavati, ne može se ništa precizno sad reći. Jer ja sam ovdje, a već računam kad ću doći kući. Nema od tog leba. Kaže, ja planiram, onaj gore se smeje. Kao u ponedjeljak. Jer prvobitna situacija je bila da kad istovarim, znači ovo vamo deč taj, kad istovarim, znači ponedjeljak kad istovarim, da se vratim u Zrenjanin kući, odem kući i utorak ujutro da idem tamo prema Novom Sadu da tovarim Volkswagen za Kassel, Baunatal onaj. To je bila prvobitni plan. Ako slučajno ne stignem u ponedjeljak, da u utorak kad istovarim opet da se prebacim Novi Sad i da idemo opet naravno Volkswagen za Kassel. Samo bez kuće, znači već direktno gore. Međutim, prva promjena je tad nastala kad je su mi javili da ipak neću ja tovariti Kassel, već će kolega drugi da natovari, a da ja idem za Valjevo da tovarim. U Valjevu vidjeli ste u prošlom videu, a ima možda nešto da sam pričao i u ovom videu, šta je se izdešavalo na tom drugom utovaru, od kojeg na kraju nije ispalo ništa, gdje sam se prebacio na ovaj treći utovar i bukvalno sam napravio preko 24 sata pauze.
sad eto ovo mi je kao za utehu da idem kući. Mada ne znam baš da li je i to pametno. A i to što idem kući da bi oni sutra ujutro mogli otići da registruju prikolicu. Jer prikolica ističe 29. I njima i meni miriše da se neću uspjeti vratiti do 29. Tako da jebem te sad ću te zgaziti, jebem ti, raspizdim sad ja. Te raspizdim, materna. Pička materna, retardirana. Sad ne znam eto ni gdje sam stao kad majmun me iznervira. Pa nije bitno, uglavnom najebi su najebi. Šta će se dalje dešavati, najbolje da ostanete ne u ovom klipu, već da sačekate sljedeći klip pa ćemo da vidimo. Jer ni ja ne znam šta će da bude. Tako da ljudi, ja ću sad da odjavim ovaj video, možda ću još da nasnimim tamo kad budem sipao gorivo u Zrenjaninu, ali čisto sumnjam. Vi da bi uspjeli da vidite, znači kod Maxe ova video 18+, šta će se dalje dešavati, kakvi će dalje najebi da se dešavaju, sačekajte par dana pa izaće drugi video pa ćete da vidite. A do tada poželite Maxi sretan put, napišite tamo u komentare Maxu sretan put i daj sljedeći naslov neka bude za video neki onako momački, pa tamo švrljajte u komentare šta hoćete pa ćemo vidjeti. Ljudi, budite mi pozdravljeni, pa se čujemo i vidimo. Ajde. Opa! Opet Max. Dobro jutro ljudi. Meni je jutro, sad vama nekom jutro, nekom dan, nekom večer. Ljudi, danas je 18.12. Nešto mi vamo izbacuje. Nema nek izbacuje. Danas je 18.12. i evo sad sam krenuo iz Zrenjanina. Sinoć sam stigao, bilo je negdje oko 9 sati otprilike kad sam stigao u Zrenjanin, nasuo gorivo i to sve i sad je eto 9:15. Malo prestigao u firmu, uzeo popio kafu i
gas. Gas vatra, ovi moji su završili registraciju prikolice. Tako da ja sam evo upravo sad krenuo. A vi sa mnom. I sa žučkom. Sad idemo, prije nego što krenemo za putem, jebi ga, ko da pleše s autom, ima vremena u kružnom kao balet da pleše, jebote živote. Prije znači svega toga idemo da operemo kamion. Znači kamion je užas, vidjeli ste. Znači sad je još gori nego ono što sam bio snimio neki dan, još gori. To je katastrofa. Samo se nadam da kad ga operem da ga neću isprljati dok opet tamo ne dohvatim se autoputa. Jer sad ovi s traktorima ovo iznose svu zemlju na puteve i užas je. Užas. A to je onaj što balet pleše. Jebote život. Ja ljudi, da znate da sad kao da idem ne znam gdje, krenio sam raspoložen misleći brzo ću da završim i sve to, međutim eto vidite kako se iskomplikuje i to baš kad najmanje treba da se iskomplikuje, ono se iskomplikuje. On vozi 88-89, jebi ga druže. A šta sad? Ovaj mene jebava, garant. Garant on mene jebava. Evo sad će da ubrza. Eto. Da, krenuo sam na turu. Vidjeli ste i sami, znači ja sam bio raspoložen, rekao, još jednu bacim ovu laganu, misleći prvo da ću ići za Kassel, Volkswagen, potom se to promenilo, pa rekoše Gorenje, rekao to je još bolje, još bliže, tu je bilo, taj istvar je bio negdje kod Nürnberga, rekao super, još bolje, i preko Austrije, rekao milina. Međutim, onda eto i to se iskomplikovalo i zuk, Holandija. 1750-60 km, pa ima, to je na Google Maper prilike pokazalo koliko imam do Istovara od Valjeva. Kad bi se gledala kamionska, ima tu sigurno 1800. Ali dobro, šta da radim? Vidit ćemo danas kako ćemo proći na granici, nisam ni gledao iskreno šta se dešava na granici. Juče je bilo onako pofino gužve, 1,5 km otprilike do kružnog. Sad ja se nadam da je se to juče i noćas u toku noći razišlo i ajde ako je bilo još nešto jutros da su prešli ti spavači. Da će sad slabo koji da dolazi, je i četvrtak, idu ti praznici, pa onda slabo ko ide na gore. Tako da to ćemo još da vidimo. Sad, dok mi to ne vidimo, ja ću sad vas malo da isključim, pa kad dođemo tamo na granicu, a ako budem čak i prošao i brzo, možda se ne smijem uključivati. Uglavnom, čućemo se mi kasnije. Kupanje žučka.
Ljudi, evo ga, 2:30 je i mi smo prešli granicu, znači ušli smo u Mađarsku. Nije bilo gužve, nije bilo par kamiona do naše vage. A vidim da ni nema nešto gužve ni na ulasku u Srbiju. Juče je, kaže, ovdje bio haos, ne znam koliko kilometara kolona bila. A izgleda je i tamo, sad ćemo vidjeti. Ili to stoje, ili stoje da čekaju, ili je kolona čak tamo. Vidjet ćemo sad šta se dešava, ali vidim da ima tamo napred kolona kamiona. Znači da je izgleda gužva i danas. Sve u svemu, dobro smo prošli. Prošao bi ja i ranije, međutim išao sam da operem kamion. Vidjeli ste, tamo sam čekao jedno sat vremena da uzmu da počnu da peru kamion. I onda im je trebalo još sat vremena sam da ga operu. Opravili su ga, nije baš nešto, ali ja se izvinjam. Ali kakav je bio sad je kao praćka. I sad, ljudi, gasiramo ka Austriji. Pre toga ćemo stati na Mošon da dospemo goriva, da imamo, da ne moramo u povratku da razmišljamo. Otićemo tamo na Mošon, na mol, dospemo pun rezervar goriva, za možda jedno 150-60 litara. Ne vjerujem da će više otići. I onda gasiramo. A vidjet ćemo da li ćemo spavati tamo na Nickelsdorf ili da ga zategnem još malo tamo u Austriju. Vidjet ću sve još. I od umora i od svega. Ajde, sačekat ćemo vamo da vidimo kolika je kolona. Sad zbog ovih radova ovdje drže vamo kamione. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. Boga mi, za sad ne izgleda lepo. A da. Boga mi, ima gužve. I to dobre gužve ima. Jevate život. Sranje je sad ko se vraća od kolega. Žuri tamo, cijelo vrijeme žuri i onda dođe na granicu i čeka ovdje, izgubi jedan ceo dan, izgubi. Samo da dođe do granice, ne da je pređe, već da dođe do granice. Bog te, evo ga do Tompe.
sad ćemo vidjeti da li ih ima još tamo i u selo. Šta ovaj? Ovaj mu govori da skrene, a on ništa. Pa to je tačno do sela, do Tompe. Kolega, ali smo ga ugasili mi. Ništa ljudi. Ode Makso da radi, a viš i dolje ih drže. Pa da, ne daju da budu vamo u selu. Ali tu su izgleda samo 2-3 kamiona. Pa da. Ode ja da radim, a mi se čujemo malo kasnije, možda stanem da nam skuvam kafu, da popijemo kafu jednu, pa ćemo nastaviti da peglamo. Ljudi, brate mili, slomjer sam, baš sam se umorio. Šta da vam kažem? I evo ga, stao sam tu na mošon da dospem goriva. Međutim, pošto magla je bila cijelim putem, znači vukli smo se, ne mogu da stignem na Nickelsdorf bez pauze. I onda sam napravio tamo dolje 15 minuta i vamo ću sad na mošon pola sata da napravim pauzu. Tamo da sipam gorivo i to sve. I onda odavde kad ga zategnem, ja ne znam da li ima 15 km možda odavde do Nickelsdorfa, tu negdje 14-15 km. I tu ćemo da stanemo i dosta. Dosta je i previše. Tako da će to biti, boga mi, bit će tu proći 8 sati, znači sutra negdje posle 5 ćemo krenuti sa Nickelsdorfa. Ajde da prođemo tamo Beč. Bez nekih velikih gužvi, možda i neće biti sad ovi praznici, sve slabo ima kamiona. Ali, jebem mi ga, nebitno. Uglavnom, tako ćemo da uradimo. Nasuč gorivo, neće tu otići možda 100-tinjak litara, jedno 120 litara dosuti. Da dopunimo rezervar i onda gas. I samo jedno čekam da stignem tamo na Nickelsdorf. Moram samo da ispunim dozvolu i odmah ću otići i overiti, tako da ujutro upalim kamion, obiđem oko kamiona i gas. Gas, vatra. Da ne razmišljam mnogo, da ne zaboravim nešto. Kakav sam šuntav, ne bi čulo da zaboravim. Tako da široko ljudi, ima se može se, ima se dozvola. Znači čak i overimo tamo, znači pečat. Kad zaustave Austrijanci da ne bude, a gdje je pečat? Pa da ja njima moram govoriti kako radnici Niša nemaju pečat. Kako se zove, da, to ću odmah da odradim i vatra. Vatra na spavanje, ne na vožnju, na spavanje, a sutra ćemo vatra i čuo se malo pre sa kolegom Adom, tako da ćemo verovatno da se vidimo u subotu tamo negdje kod Vicksburga.
On će čovjek za Boston na godišnji neki mali, tako da ćemo biti tu negdje na iste relaciji, što se kaže, pa da se vidimo, da popijemo kafu, da skuvam ja jednu kafu Zemi, da Zemo popije jednu pravu kafu domaćinsku. To je to, ljudi. A uključit ću se još tamo na Nickelsdorf. Možda opet da vam snimim kako se overava dozvola, eto. Mada imate video tamo overavanja austrijske dozvole, ali ajde. Možda je nekome mrsko da traži, pa nek ima. To je to, ljudi. Hajde pa se viđemo. Evo ga, ljudi. Poslije neki 15-ak kilometara. A mi ćemo sada uđemo u Austriju. Da se parkiramo i da spavamo, brate mili. Dosta je bilo. Izgleda da će biti mjesta tamo. Dok nema ovdje kamiona, znači trebalo bi da bude mjesta tamo onda. Pošto inače ova desna strana to bude puno kamiona. A sad je evo kao što vidite prazno. Tako. Aha. Tamo su hladnjače. A mi ćemo probati da se malo odaljimo od tih hladnjača. Ovaj Rumun je sam zasebno, neće niko pored njega. Kad neće niko, neću ni ja, to je sigurno. Ajde, bit ćemo ovdje. Kosove. Ljudi. Ajmo mi da overimo dozvolu. Ali ćemo pre toga da zaključimo zemlju.